Dobro veče. Dobro. Jer je ovo boje naše televizije. Dobro veče, 20 časova, red televizija. Crveno obuci, nek sluti na radost. Samo na radost večera slutimo. Nek ti pokrije lepo. Ne moraš da. Mladost. Ćao, kako ste? Evo, dobro, ti? Jel sve u redu? Sve u najboljem redu. Jesi spreman za 3 sata sjajnog programa? Kad tako kažeš, iste sekunde se spremim. Jel da? Da. E, onda ste i vi gledalci sigurno spremni da večeras gledate sa nama šta se to dešavalo tokom jučerašnjeg dana. Da. I ne samo to, nego svašta nešto. Tako je, ubrzat ćemo se večeras. Zašto? Zato što juče moramo, pre svega moramo se zahvalim na izuzetnoj gledanosti sinoćne emisije. To samo dokazuje da je bilo dosta vas koji ste se možda upustili u neko prazničenje, u neko proslavljanje, u dočekivanje nove godine, u držne daje ovo ono, i da ste mnogo tih stvari koje su se dešavale tokom ovih novogodišnjih dana i novogodišnjeg vikenda propustili kada je Zadrug u pitanju. Sinoć smo imali pregled ta 3 novogodišnja dana, 31. 1. 2. I bilo je onako poprilično dosta ljudi koji su hteli to da isprate. Videli su mnoge stvari koje nisu videli ovih dana regularno. Mnogo nam je drago zbog toga, ali je bilo dosta materijala. Nismo stigli puno vas da uključimo, tako da ćemo večeras to da ispravimo. Je li okej? Okej. Tu je naravno i dobro poznat broj telefona, ali da ga ponovim mi opet. 0677-300-300 zovite. Kao što smo obećali, uključivat ćemo vas više večeras. I naravno komentarisati sa vama ne samo ovo što gledamo večeras, nego možda i ono što smo juče gledali, jer je bilo dosta materijala. E, da sinoć smo propustili jednu stvar, odmah da najavimo ljudima, večeras oko 10 sati za sve vas koji niste uspjeli to da ispratite i sada ne postoji nikakav način da vidite tu situaciju. Puštamo premijerno i ekskluzivno, što bi Ana Radulović rekla, u našoj emisiji, naravno, sa zamagljenim delovima koji treba da budu zamagljeni. Moment kada su se zbližili Denise Dame i Stefan Mihić, ili ti moment kada je Stefan Mihić ušao u Evropsku uniju. A pogotovo što ćeš im ti otkriti nešto na snimku što verovatno niko nije primetio. Tako je, da. To sam isto, da ne zaboravimo, i to ćete vidjeti, tako da ništa ne sekirite. Ajde da krenemo lagano sa nekim stvarima. Ja bih samo rekao još jednom da je nova godina počela spektakularno. Sinoć ste na red Donja crta pitam za druga Instagram profilu imali priliku na storijima, tamo na onim pričama, da glasate i da birate između Ane Radulović tokom emisije i Ane Radulović tokom reklama. Sad ne znam, sad vi koji nas pratite, znate o čemu se radi, vi koji ne pratite, možda vam nije jasno. Ove dve slike su bile u ponudi, ljudi su glasali i definitivno im se mnogo više dopala fotografija sa desne strane Ana Radulović tokom reklama. Evo, pogledajte i vi koji nemate društvene mreže ili Instagram generalno, vrlo brzo na vašim ekranima, upravo ta fotka. O bre, nisu bile te fotke. Dakle, ovo smo objavili. Pa da li si realan? Znaš, kao na tokom emisije nosi štiklice i tako dalje, ali tokom reklama Ana se izuje. Možete da vidite zašto učestalije nosi i ovako, sad može na nas, molim vas. Sad možete da vidite i zašto učestalije nosi ove ovako duge pantalonice. Prosto zimski je period, a znate kad je zimski period, ne stiže se da se ode. Ali ima ona fora kao proleće, ne, zima, tako, proleće do ovdje. I onda, normalno, da. Divna priča, eto, Anči, da znaš samo ko je pobedio. Mi smo objavili tamo rezultate i na red Donja crta pitam za druga. Možda i večeras napravimo neku... Sada će ljudi da pomisle sa stvarno javo bilo. Možda napravimo još neku anketu. Ana, hvala ti na ovim fotografijama koje si podelila s nama. Trebalo je dosta hrabrosti da ovo izađe u javnost. I to je jedan od ciljeva koje je Ana sebi zacrtala za ovu godinu, jeste da bude otvorenija, da bude nekako pristupačnija vama kao gledaocima i pratiocima. Mogu ti reći, jesu. Pročitao si mi želje. Eto, vidiš. Ja sam isto zacrtao neke ciljeve. Cilj je, kao i još po nekim ljudima koje poznajem, znači da 2023. godine definitivno izdominiramo, jer smo 31. prvog smo već napravili ono totalni cirkus. Tako da, evo, pogledamo kako je nekima počela, kako se ljudi pronalaze. Kad me pitaju kako je počela 2022. Super, nikad gore. Možete vidjeti cara u jednom fantastičnom izdanju. Ko se mačke lati, od mačke i gine. To je ta priča. Istina živa. Da.
Sad ja ne znam, znači, ovo je, tu taman, ne bitam, ajde, neću da ulazim u priču. Da ne lupim neku glupost, znaš. Samo ćeš mi reći taj citat da upišem u knjigu kad budem izbacivala. Se ne ljutiš da potpišem da je moj. Samo ga ukradi ti slobodno, pošto su sve ovo izgleda naši citati. Ima i nekih ljudi koji su također savladali emocije. Mi to nećemo moći da se osetimo s tim, ali jednostavno znamo da ima i vas koji hoćete. Kada se u sred novogodišnje euforije setiš januarskog roka, nogi će se pronaći. Tako je, to je najbolji rok kad je januarski. Tad nekako najjače piči ono, znaš, kerber, crvena jabuka, XU rock i ostale priče. Koja ti je omiljena pesma iz te neke onako epohe? Nek sada ratne igre prestanu i ono, bolje da sam druge ljubio. Da, to je to. Bolje da sam druge ljubio, možda pesma i Dejana i Cara i svih ostalih. Suza suzu stiže, uglavnom pozdrav za sve studente. Ne znam šta da vam kažem. Imate, inače, pozdrave svi vi gledalci, Anči i ti takođe, od dve osobe o kojima se ovih dana svašta nešto spekuliše. Priča, evo, kako to izgleda. Ne odgovaraju na pozive, ne daju izjave, ali sve je lepo, sve je srećno. Tu je i psić. Čak si pas smeje. Ma, svi se smeju, druže, šta ćeš, šta je to. Samo se treba. Ja mislim da Maja ne može, ona bi možda, ovo je možda Maja i tužna, ali tako je uradila korekcije da... Da je napravo... Ima na FaceTapu da se stavi, ako ti budeš ozbiljan, stavim ti da si nasmejan. Jel ima? Dobro Bože, pa naravno da ima. Ko će znati više o FaceTapu nego Ana Radulović. Naravno. Gde je Maja, tu je i car, a gde je car, tu je i Mina. I evo da vidite, znači oni se toliko vole i toliko su... To je jedna velika salata, oni su onako isprepletani. Samo da nije Cezar. Tako je, moramo da vidimo... Cezar. To što volim da jedem. Da, moramo da vidimo carevu izvedbu pesme Kama sutra. Molim vas, obratite pažnju na ovo. Kama sutra, dođi da divljamo do jutra, kama sutra. Nema sutra! Nema sutra! Nema sutra! Nema sutra! Ovo je fenomenalno, stvarno! Ajde, budi moja kučka, nema sutra! Nema sutra! Dragane, to ti su, nema sutra! Ja bih pozvao ove divne ljude koji umeju i vični su u tim manipulacijama, zvukom i audio fajlovima, da od ovoga naprave remiks. Da ne bude kama sutra, nego nema sutra, razumeš? Da. I da imamo ovu klubu, da se zavrti u zadruzi. I pusti, da. DJ Neba, sve što ti treba, DJ Neba ga tamo smiks. Eto, mogo bi DJ Neba da napravi ovo. I kao car, ko ovo peva? Kao ko šta, kako je ono što mi pozna tvoj glas. Da. E, jutros sam svratio do naših drugara u Negledam ti ja to. Dobro. Da im malo pripomognem, obzirom da su Milica i Bora trenutno sami. I kao radimo mi tu nešto, ono, časkava, ne znam ja. I Milica pozove Miljanu na telefon. Dobro. Imao sam priliku pričam s Miljanom. Da, i bio sam onako veoma raspoložen jer sam mislio da će mi Miljana uživo u programu reći, evo sada vam javno u emisiji kažem, ono što nam inače kaže, ali Miljana kaže da ne gleda našu emisiju i da ne zna